Zdravo svima. Sezona tikvica je u jeku. Ja ih obožavam i često pripremam. Sada ćete videti recept za moju savršenu čorbu. Veoma, veoma interesantnu i preukusnu. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Na zagrijanom ulju stavila sam dve glavice iseckanog crnog luka, malo sam posolila, tu ću dodati jednu kašičicu belog luka u granulama i dodajem dve iseckane šargarepe na kockice. Malo ću propržiti, a zatim dodati isto tako iseckane dve srednje tikvice. To sam izmešala. Obavezno sam dodala jednu kocku za supu. Ja sam dodala kokošiju. Dodala sam malo vode da to prodinstam. Evo kada je to omekšalo, dodajem jednu kašičicu suvog peršuna, dodajem malo vegete po ukusu, ako ne koristite, samo posolite. I onda sam nalila vodom, dodala sam dve kašike sirćeta da dobije blago kiselkastu notu, a onda sam nalivala vode do neke određene mere koja se meni dopada. Potrošila sam ukupno oko 4-4,5 litre vode. Ja sam ovde sada čorbu malo pobiberila. Napravila sam hladnu zapršku od 2 do 3 kašike brašna sa malo mlijeka, otprilike oko 100 ml, da malo dobije neku gustinicu i ovako neku bojicu. I odmah dodajem sveže iseckani peršun i malo sveže mirođije seckane, tako da ću sada ostaviti da to počne polako da vrijucka. Dok se to ne desi, ja ću da napravim noklice. E, u tome je sad čar ove čorbe, ove noklice. Pa to je nešto fantastično. Imam tri jaja koja sam izmutila sa brašnom, ovako da se dobije lepljiva smesa, odnosno testo. Ja sam potrošila 6 do 7 kašika brašna, ali to zavisi od veličine jajeta. U svakom slučaju ova gustina mora da bude. Kada je čorba počela onako lagano da vrijucka, prvo sam pokvasila kašičicu da bude topla, a onda sam ovako vadila ove noklice, ne preterano velike jer će već nabubreti. Znači, to sam radila onako malo brže. Evo, sada ću ih promešati i ostavit ću da čorba počne da vri. Evo, počinje da vri, stvara se penica od brašna, nemojte da bude jaka vatra. Ja ću sada od ovog momenta ključanja kuvati 12 do 15 minuta. Evo, pogledajte, posle 15 minuta nestala je penica i noklice su isplivale na površinu. Isključit ću čorbu. Ostavit ću sigurno 10 minuta malo da odmori. Vidite kako su malo i potonule i splasnule ove noklice. Sada mogu da se posluži ova čorba. Stvarno je za svaku preporuku. Mi obožavamo ovu čorbu, posebno ove noklice za koje se grabimo, prosto jednostavno se grabimo. Savršena je, isprobajte, uživat ćete u ovom laganom obroku. Ako vam se video i recept dopao, lajkujte, pratite moj kanal i vidimo se, dragi moji, u narednom videu.